Sini Svetog Duha Bože. Bože me oprosti što se ovdje dešava. Vukmir ga gleda kroz kamere. Ove što snimava možda ima i ovako nadzorne. Ja jedva čekam jednu scenu da vidim kada Žika sa njegovim pelemarom ovom ćelovom onom raši kroz oko ovako. To je dobra scena. Kad mu nabije kroz oko, bije ga svojim kurcem, ajde. Jebi ga, mislim, moram i tako ja. Nemoj da ga diraš za čovjek. Bruji ko zemljotres, Bože me oprosti, ova muzika. What the fuck je ovo? Dobro. Mislim, nije dobro, ali malo je ovo uznemirujuće. Ova počela da ga savija. Pusti me. Brate, ovo je nenormalno. Ej! Bože me oprosti. Kakvi bolesnici, a gledaj, oni mu upalili, brate, snimak. O, Bože. Ja ne znam koji je na ovu decu što glumi, kako su roditelji dozvolili. Sion Sona, mog Sion Sona što se ima suicide klub, što je samo rekao deci da glume sektu. Brate, da pričaju, oni ne znaju šta su glumili, ono samo pričali, nema ništa. Njega su tužili, znači trebali su, Bože me oprosti. Znate, na 38 minut smo i 10 sekundi. Ljubavi, Ej, ćao. šta radite? Vozimo. Ništa mi, pokupila sam Petra sa časa, pa idemo na Maskendorf sad. Ako ćeš da dođeš. Neću, umoran sam nešto, malo ću se onesvesti. Je sve u redu? Jeste, samo je uživi. Nije jasno, brate, zašto onako, brate, na početak, zašto tako agresivno meća ženu? I ovaj njegov brat bolesnik, pa Pandurus da ga jebem, Pandurska žabo! Pa zar ti nisi u akciji? Marko, slušaj me, treba nešto da mi odradiš, mnogo mi je važno. I rekao ona ga zove. Pretvorio sam se u kurac. Treba mi... Šta? Kaže, pretvorio sam se u kurac. Koji kurac? Ali, brate, ovaj čovjek, zašto su njemu glas sinhronizovali? Mora da im otišlo taj snimak, mada nije, ali tako deluje, možda i nije, naravno, ali tako deluje ko da se nije čulo, znate, dok snimali, pa posle su zvali ovog glumca da sinhronizuje glas, ali pretvorio sam se u kurac, daj vrati, ovo je smešno. Pretvorio sam se u kurac. Treba mi hitna, detaljna provera ovog mog reditelja, Producenta Makroa, ne znam već šta je, biznismena ovog Vukmira, ne znam kako se preziva. i uopšte čitave njegove ekipe. Znači, Batica je promenio svoj stav u vezi provjeravanja. Ne, prijatelja. Slušaj, vrlo mi je važno i vrlo mi je hitno. Znači, ovo radi, on gleda od njegovu ženu, vrte bolesnik. Maco, vreme leti, a tvoja životinjica opet drema. Ovo se vidi da su stavili, editovali ovu scenu. Mislim, ovo... kako zove be ove? Što su snimali na kasetu, bre, ovde. Kao, ovaj rođendan od njihovog sina. Vidi se na ovaj televizor što je ustavljan, vidi se da su editovali, vidim odmah. Ja sam profesionalac u montaži, pa vidim da su stavili samo televizor. Uopšte nisu ni upalili, mogli su, brate, stvarno
bar, ne znam, da se snađu nekako 2010. tad, ako nije bio ono na kasetu, bio je, pošto ako jedino ako imaju sačuvano na kasetu, onaj kasetaš, mogli da se snađu da preko DVD prebace taj snimak, pa onda da izgleda stvarno malo prirodnije, ali jebi ga, dobra montaža da izgleda kao da je na televizoru. Pa. Evo što smo u 40 minuta, to znači da još se nisu dešavali, počela da se dešavaju. Pa ja sam znao da će tako da bude. Do 30 minuta normalno, mislim normalno, ali nije baš ono, ajde, jebi ga. Ali poslije... Dobro, bre. To je poklon od strike. Jebo ga strika, to je poklon od strike, strika debil bem ga ustao. Još on snima.